19 godina i namazio sam strelac protivgradne odbrane u opštini Kula. Dosta je odgovoran i zahtevan posao i jednu ruku i opasan. Ipak ideš po nevremenu, može svašta se desi, grmi, seva, može bukvalno svašta može. Nema da se ustane, što će sad ti... Baš tad kad svi beže u kući i sakrivaju s toga, mi izlazimo na stanice i moramo da radimo svoj posao.